Dobrodošli na ovo naše tradicionalno saboravanje ovdje u gimnaziji, da zahvalimo domaćinima što nam, evo, izlazi u susret. Je sa nama jedan mladić koji je multitalentovan, jer zaista njegov način i života i rada i iskazivanja i predavanja i obraćanja jeste zaista mladalački. A ono što pleni i ono što zaista ovako pada svima i što u stvari što nam skreće pažnju jeste njegova zaista, njegovo držanje misli. On ne luta u mislima i skače s teme na temu i lako se igra i zaista se poigrava i uvek je nasmejan i razdragan i ništa mu nije teško. To je doktor Vladeta Jerotić, koji je ovdje večeras među nama, i hvala mu što se po ko zna koji put odazvao da dođe i da se druži ovdje sa nama, da zajedno saborujemo i da ga pitamo, a da on nas poučava. Sa nama su dva sociologa hrišćanstva, profesorka i doktorka Zorica Kuburić, koja se inače već duže vremena, ono što sam ja mogao vidjeti i kako sam se upoznao sa njenim životom, delom i radom, bavi i medijima i religijom i teologijom, i to su neka životna pitanja koja prožimaju i neki njen rad. A također sa nama je i naša Valjevka, koja je ovako angažovana, talentovana, vrlo, vrlo, vrlo aktivna, najviše po društvenoj angažovanosti hrišćana i svim pitanjima koja jesu vezana za društvo, a crkva i hrišćanstvo može i mogu dati odgovora na takva pitanja. Tako da ja bih nju zamolio da, evo, pošto ona ima jedan fantastičan glas, mnogo sam je ishvalio, ona će to odmah pokazati, da nam nešto za početak otpeva. Onda ću jednu muško-žensku pesmu da otpeva. Da je višnja kod trešnja, ja bi bila najlepša, ali višnja malo kisi, slatkoj lane nisi, slatkoj lane. Volela te videti, volela te videti diko, al da ne zna niko. Dve jabuke, tri dunje, na da se obrati i da nam otprilike kaže šta je to ona, a danas u stvari ima mnogo polemike o tome kako treba religija da, ili crkva da se iskazuje u medijima i koliko i dokle to iskazivanje crkve na takav način, jedan novinski, žurnalistički, treba da ide, ili opet ima nekih preteranih žurnalističkih izleta u smislu da novinari preteruju nekim zaključcima na temu teologije, crkve, odnosa među hrišćanima, pogotovo je to popularno u današnje vreme. Izvolite. Hvala. Želim svima dobroveče i hvala što ste došli da se družimo večeras i da na toj duhovnoj gozbi koju smo čuli i u pesmi, i u molitvi, a i u reči, možemo večeras da podelimo. Naša tema jeste religija i mediji i kako drugima prenositi religiju. I profesor Vladeta Jerotić će o tome najviše večeras govoriti i ja verujem da ćemo svi mi u tome uživati
i naučiti pre svega po nešto još, slušajući ga, makar ja iz godine u godinu, i uvek imam priliku šta da učim. Da je to tako, ja ću samo napomenuti i predstaviti ono što se može i čitati kasnije. Budući da sam i profesor sociologije religije i urednik časopisa Religija i tolerancija, ja ću samo dva broja predstaviti, a to je samo ukratko broj 8, u kome sam ja ono svoje iskustvo dugogodišnje napisala, razgovori s Vladetom Jerotićem, duhovno roditeljstvo. A inače, prvi put sam videla i čula čoveka Vladetu Jerotića na televiziji. I to je bilo još davno, davno, kada tek je i počela televizija, ali koliko znam, profesor Vladeta Jerotić se nije puno izmenio ni izgledom, niti onim što pravcem koji ima u svom životu, što je deo ličnosti koja traje i od koje možemo da učimo. Poslednji broj koji je izašao jeste broj 13, u kome je takođe tekst, ali prikaz profesora Vladeta Jerotića, koji je pisao o prelaženju dozvoljene granice. Isto jedna fantastična tema o kojoj se može pričati, jer su i granice postavljene kao čuvar i zaštita onoga što jeste unutar toga. E sada pitanje medija i zbornika koji mi večeras predstavljamo i prvog teksta koji se u njemu nalazi, kako se drugima prenosi religija, jeste bio prvo naučni skup koji smo imali u Beogradu u Domu omladine i to je bilo ove godine, 8. maja, i bili smo svi vredni i te tekstove, znate kako je to u medijima, uvek danas vest, danas se štampa, sve je to brzo. Tako da su i ovi naši tekstovi koji su uglavnom sa jednom notom kritike prema medijima, jer oni su posrednici i mogu vrlo lako da se ogreše kako o religiju, tako i o pojedine ljude. I postoje oni koji se bave analitičkim novinarstvom, koji prate, analiziraju i kasnije te poruke koje su pisane kritikuju da li su bile tendenciozne i da li su nekome naškodile. U ovom zborniku imamo dosta tekstova koji se pozivaju i na to kako je prikazan patrijarh Pavle, kako je to medijski propraćeno, to su radili sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Takođe ima tekstova koji se osvrću na film, jer danas i je to vrlo popularno da se religijske teme prikazuju putem filma, sve do filma Hristovog stradanja, koji je na jedan potpuno nov i možda ekstremno jak način prikazano Hristovo fizičko stradanje. I tu su se osvrnuli autori govoreći o tome kakve su reakcije na sam film i da li on doprinosi ili ne samoj religiji. I vaše pitanje o tome kakav stav treba crkva da ima i u tom prenošenju kroz medije samu religijsku poruku, da li ona dobija ili gubi, o svemu tome može da se diskutuje i naravno nikada nije jednoznačan odgovor, da ili ne. Moj lični stav je da su mediji sredstvo fantastično preko koga se može govoriti prava reč, jer ko će na toliki narod uticati veoma brzo i efikasno, ako ne putem medija koji su dostupni do svakog i sve vrste medija. Naravno da dolazi do zloupotrebe. I ja bih večeras još samo kazala da se religijska poruka, vera, prenosi i u školi i putem veronauke. Već 10 godina mi imamo tu priliku da naša deca po slobodnom izboru uče u obrazovnom sistemu o vlastitoj religiji, što je svakako još jedan način kako se drugima prenosi religija. A moje dugogodišnje iskustvo istraživanja religije i uticaja verske poruke na pre svega psihičko zdravlje dece jeste da religija jedino ako se prenosi putem ljubavi
može biti ispravna i dobra. Sve ostale zloupotrebe putem straha, mržnje ili kazne ili nagrade ili ucene nisu dobar način prenošenja religije. Dakle, medij koji prenosi religiju treba da bude dobronameran i sličan onome o kome priča. Dakle, ako je religija kao jedna vrsta medija, mi u sociologiji religiju nazivamo, ona povezuje, ona ima integrativnu moć. Ona povezuje čoveka i Boga. E sada, čovek koji povezuje, on treba da liči na onoga s kim povezuje. I u tome je odgovornost mnogo veća na ljudima koji govore o religiji od bilo kog drugog govora, o politici, ekonomiji, bilo kojim dešavanjima, nije toliko odgovornost kao na čoveku koji se trudi da predstavi Boga, da ga ne bi predstavio u pogrešnoj slici, jer u tom slučaju, to je ono o čemu sam pisala, se postižu kontraefekti, umesto da se čovek tada približi Bogu, on odlazi od njega. Pa je ta uloga posrednika bila negativna. I evo, ja sam ukratko, da ne bih oduzimala vreme još, da predajem reč profesoru Vladeti Jevtiću. Hvala Zorici Kuburić na ovim rečima. Da ona nešto od mene i dalje uči, moglo bi ovako da se kaže. Svi treba neprekidno da dalje učimo. Ne samo od jednog, naravno, nego od mnogih, od svih. Od svakog se čoveka može nešto naučiti, sasvim sigurno. Nepismen seljak ne mora biti podcenjivanje, imate i pismenih, a nepismenih duhovno ljudi dovoljno. Od nepismenog seljaka do visokoškolovanog uvek možete nešto novo naučiti ako smo otvoreni za to novo. Neurofiziolozi kažu da se stvaraju novi neuroni u mozgu u starosti. Čak i oštećene ćelije mozga posle nekoga incidenta u mozgu, ima ih dovoljno, mogu da se oporave. Pa to nam je Bog dao veliku priliku da napredujemo, to Jung zove individuacija, hrišćani još lepšim jezikom kažu oboženje, teozis, teleozis, nije sasvim isto, ali blizu je. Tako da učite vi, učim ja, treba neprekidno učiti. To da se nisam ništa izmenio, nemojte to. Prvo, nije dobro tako reći, ostao isti. Prvo, fizički nisam ostao isti, ne može biti. A ako sam ostao isti, duhovno nije dobro. Naravno da nije, to niste ni mislili. Menjati se i ostati isti. Bravo. To je naslov knjige Tijane Mandić, koja da li još predaje u penziji na Pozorišnoj akademiji u Beogradu. Sjaja naslov. Zamislite, njeni knjige. Dobar i sadržaj, ali je naslov. Nekad naslov vas više privuče nego sadržaj. I obratno, imate sjajan sadržaj, nikakav naslov. Tako da se nemojte oslanjati previše na naslove. Menjati se, a ostati isti, ne može biti lepši naslov. Samo još jedan, to je Upijajući um, naslov knjige Marije Montessori, duboko religiozne Talijanke, lekara, pedagoga, jedan od najvećih pedagoga 20. veka, prevedena knjiga kod nas i naravno na mnoge evropske jezike. Upijajući um. Ko je upijajući um? Dete. Do kada? Sad nemojte se uplašiti, mnogi znate to već, znaju i roditelji. 3 do 5 godina života. Psiholozi, svejedno da li su spiritualno ili ateistički orijentisani, kažu isto. Završava se formiranje ljudskog karaktera, ovo malo pesimistički, do kraja 3. godine, ali to isto kažu vrlo ozbiljni naučnici, a drugi do kraja 5. godine. Da nema Božje milosti i onog što se zove urođeni princip ja, to je veliko
ne otkriće, to je uvek bilo, ali i psiholozi su i to dali. Gledajte, dete se rađa kao beskreno složeno biće, to ja stalno ponavljam, kažu psiholozi, ne ja. Bez obzira koje orijentacije duhovne. Dete se rađa kao beskrajno složeno biće. S jedne strane genetika, čukun deda, čukun baba se jave u čukun unuku, preskoče sve redom. Ne mora biti negativno, može biti nešto vrlo pozitivno, talent neki, na primer, a može biti i negativno. Zaprepaste se pravoslavni roditelji, baš se vole, baš vole dete. Ispadne nešto, sačuvaj Bože. Genetika, američka genetika, po mom mišljenju, jako pesimistička. Znate šta kaže američka genetika? Alkoholičari, hronični, naravno, alkoholičari, narkomani, samoubice, ubice, silovatelji, greška u genima. Pa jesu li grešnici ili su bolesnici? Šta sa njima, ako je to tačno? Kažu da su na putu da to i dokažu, ovo što sam sad rekao. Šta sa njima? A ima ih koliko hoćete, jer da? A onda nema ni odgovornosti neke kod njih. E pa to nije hrišćanski. Bog nam je dao slobodu da možemo izmeniti i lošu genetiku. Sa velikim radom i trudom na sebi, naravna stvar. Nikakav ni otac, ni majka, pa i u porodici njihovoj nije baš tako dobro bilo. Rad na sebi i Božja milost može da uradi mnogo. Pa šta mislite o hrišćanskim svetiteljima? Od drugog veka, ajde, sveti Irinej Lionski, Atjenagora i koga sve nije bilo u drugom veku, Justin filozof, jel da? Pa do današnjeg vremena, mislite li da su sve to bili deca iz nekih naročito hrišćanskih porodica? Nisam, nažalost, mogao da nađem nekog studenta dok sam predavao na teološkom fakultetu da uzme 50 svetitelja, sigurnih svetitelja hrišćanskih, kakva je bila njihova prethodna istorija. Bar polovina bili su lopovi, razbojnici, ateisti. Sveti Mojsije Murin, sad mi on pada na pamet, jer sam bio u njegovom manastiru u Egiptu. To je koptski manastir jedan. Sveta Marija Egipćanka bila prostitutka i tako dalje. Dobro, ne znam broj, to nisam uspeo, pošto nisam studenta našao. Da li je više od polovine? Od 50, svejedno koji broj bi bio taj. Hoću da vam kažem da svaki od nas može postati svetitelj i može postati đavolov sluga, ne samo zbog genetike, nego i zbog onoga šta smo primili prenatalno, a onda od roditelja. Kako mi je lako da pričam kad nemam dece. Ali pazite, prve 3 do 5 godina. Koliko je potrebno da se muž i žena vole. Sve manje posle deluje na dete, kažemo, ajde posle 5 godina, da ne budemo toliki pesimisti. Završeno formiranje psihičke strukture čoveka budućeg do 5. godine. To je upijajući um. Naravno da se stvari mogu menjati i posle, od dobre porodice ispadne koje kakav, od rđave porodice ispadne dobar. Malo pre sam govorio o svetiteljima. Šta mislite o genijalnim ljudima i velikim stvaraocima sveta? Pa to nisu bile nikakve porodice. U kojoj porodici odrastao Beethoven? Dobro, Tesla. To je lep primer. Čestite veoma inteligencijom bogate porodice. Kažu da je brat Teslin, koji je nekim čudnim slučajem poginuo kad je bio mlad, valjda pre 20. godine, bio genijalniji od njegovog brata Nikole. Neobična porodica. Dobro, takvih porodica ima iz kojih se nastavlja stvaralaštvo, ali mnogi veliki stvaraoci sveta, Dostojevski, nisu imali sreće sa porodicom i bili su
ipak veliki stvaralac je. Dobro, kako se drugima prenosi religija, to je suština naše priče večeras, pa to je neobično važno. Bitne stvari jesu nevidljive stvari. To vam je ljubav, sažaljenje, saosećanje, sapatnja. Pa to je nevidljivo, to se ne može meriti. Psihologija danas sve meri. Ja nisam testoman, ali kroz testove možete mnogo šta saznati. Ja sam studirao i psihologiju, nisam završio jer sam otišao u inostranstvo i tamo proveo nekoliko godina, ne kao emigrant. Mnogo naučio od Evrope, u Evropi. Bog mi je dao divne ljude. I ateiste, i agnostike, i teiste, među mojim profesorima psihijatrije, odlazio sam i na predavanje iz filozofije i religije. Tako da sam imao beskrajnu Božju, što kažemo, nezasluženo. Pa sad zasluženo, nezasluženo, mi uvek govorimo šta je ko zaslužio, jel da? Hrišćanstvo duboko u sebi nema nikakvu zaslugu. Sve je na Bogu i ličnom trudu. A naravno, ipak na Božjoj milosti i na ličnom trudu. Ne zasluge, zasluge. Ljudski je to. Ovi Rusi ordene, sećate se ono u ratu, pa i naši su to voljeli. Pa bili hrabri ljudi, ordeni, ordeni, ali to tako kreće se kroz svet svoj sa ordenima, zasluge. Eto, vidite, to bi bila tema čak i za razgovor, jedan ceo razgovor, šta je zasluga. Ja mislim, ovdje ima dosta hrišćana i sveštenika i njih pozdravljam, naravno. Zasluge, mogla bi biti tema, ali ne vredi. Ljudski je to. Pa zaslužio sam, znate da to stalno ima, zaslužio sam, pa zaslužio. Dobro, kako se drugima prenosi religija? Valjda bi bio odgovor jednostavan, drugima se dobro prenosi religija od religioznih ljudi. To bi bio sasvim jednostavan, tačan odgovor. Ali ko je religiozan čovek? Imamo mnogo drugih religija, ne zaboravite i to, ne možemo tek tako. Naravno, ne mislim na hrišćanske veroispovesti. Imamo tri hrišćanske veroispovesti, to dobro znate, ali imamo mnoge druge religije. Gospod je došao u jevrejski narod, prema tome jevrejski narod jeste bio izabran, nemojte sumnjati. A od vremena Hrista svi su narodi potencijalno izabrani, svi. Jevreji, naravno, trajaće do kraja sveta i veka, ne kažem ja, nego apostol Pavle u poslanici Rimljanima, 11. glava, pažljivo čitajte. To ponavlja vladika Nikolaj Velimirović, molim. Prema tome, antisemitizam vladike Nikolaja, budimo vrlo oprezni kada tako prosuđujemo, on potvrđuje to što stoji kod apostola Pavla. Tako da nemojte, antisemitizam nikad nije bio u srpskom narodu prisutan. Treba proveriti da samo Srbi i Bugari nisu imali pogrome nad Jevrejima kroz istoriju. To treba proveriti. Svi narodi evropski su imali povremeno pogrome, uključujući i našu dragu Rusiju, koja je zajedno s Poljskom imala najgore i najstrašnije pogrome nad Jevrejima, sve do kolevke. Ja nisam judeofil, nikad nisam bio judeofob, jer je antisemit, paste, razmišljajte sve što vam neko kaže. Ljudi su jako sugestibilna bića i mediji, opet mediji. Pa mediji su značajni, naravno, profesorka Kugurić je to sad vama i rekla, značajni su, ali ko prenosi šta preko medija i kako medije slušamo i gledamo? Ljudi pred medijim, pred televizijom provode satima. To je sve meni strašno. Umesto što bi šetali kroz prirodu, umesto što bi se družili, umesto što bi išli češće u crkvu, umesto što bi slušali lepu muziku, umesto što bi čitali lepe knjige, umesto što bi
vodili dijaloge i razgovore sa ljudima, ja, ti, to je dijalog, Martin Buber, veliki filozof, jedan od najboljih prevodilaca Biblije sa hebrejskog na nemački jezik, kod nas prevođen, Martin Buber. Umesto svega toga, satima sede pred televizorom, uveče naročito je tužno videti kako deca sa 2-3 godine zajedno sa roditeljima. Pa zar muž i žena nemaju ništa posle nekoliko godina jedan s drugim da razgovaraju uveče, a i sa decom da se igraju ili sa njima provode vreme, nego da zajedno gledaju koje kakve emisije. Naravno, ima divnih emisija. Ja lično povremeno slušam vesti, povremeno gledam uglavnom emisije sa životinjama. E, to je meni jako drago, valjda što nemam dece, šta li moja žena i ja smo voleli to. E, čuda, verujte, čuda, šta se može sa životinjama, najniži pa do šimpanza, šta se može naučiti, šta se može životinja naučiti. Svima je data klica učenja. Izvinite sad za ovu digresiju. Pre mesec dana na televiziji sa životinjama jedna Amerikanka, sredovečna, možda malo i starija čak, našla je jedno malo prase koje je tu bilo valjda blizu negde. Nekako joj se učinilo to prase zanimljivo. Počela je da ga uči raznim veštinama, postala je krmača i sada ta krmača, ali dugo je ona radila s tim prasetom, valjda je neki pedagog, ona šta li je. Ona sad ide po Evropi sa krmačom. Pokazuje šta krmača može, što ne može dete sa 3 godine. Pa ste to psiholozi sve potvrdili. Pošto volim životinje, onda ćete mi oprostiti za tu digresiju. Stalno istražujem, i evo sad iz Amerike sam opet dobio. E, znate kakvim redom ide inteligencija kod životinja? Mnogi znaju. Delfin na prvom mestu, šimpanze na drugom, pacovi i svinje na trećem i četvrtom, kit ubica na petom i vrana na šestom. Tim redom ide inteligencija životinja. Dobro? Za svinje mnogi su znali, mnogi nisu znali. Kaže, ko svinja si, ono jadna se brčka u brlogu i blatu da bi skinula sa sebe. Prljavština. Dobro, ovo prase, gledao ja to, autentična emisija, neverovatno. A kako gleda prase nju u oči? Voli je. Imaju li životinje dušu, dragi moji? Šta je besmrtno? Aristotel je već govorio da životinje imaju takozvanu nižu dušu, čovek višu. Pa sad niža duša neće biti da je besmrtna. Ali kad vas spas koga volite i koji vas voli, gleda u oči, to je ljubav koja se sve ređe viđa u odnosima čoveka sa čovekom. To je ljubav, to je duša, to ne može biti nikako drugčije. Šta je s tom dušom, posle ne znam, ali eto, ima duša, svakako životinja. Dobro, dobro, to je sad teološko pitanje i komplikovano. Možda je duh besmrtan samo. Duša, telo, čovek je telo, duša, duh. Naravno, ta tročlana podela nije svuda u pravoslavnoj teologiji prihvaćena, više prihvaćena kod protestanata, dobrim delom kod katolika, ali ja vas podsjećam na poslanicu Solunjanima, apostola Pavla, koji govori o telu, duši i duhu, sasvim jasno. Tako da, meni kao psihologu, psihijatru, ne znam ni šta sam, pošto nisam teologa, mešam se u teološka pitanja odavno, ali ipak sam predavao 20 godina na teološkom fakultetu, pa i družio sam se i čitao. Meni se čini da je ta tročlana podela verovatnija i bliža stvarnosti. Mediji, i to je rekla profesorka Kuburić, mogu biti zloupotrebljeni. Pa sve se zloupotrebljava. A da se ne bi zloupotrebljavalo, moramo raditi na sebi. Pa to je sad poenta svega i to ste slušali od mene mnogo puta i ne samo od mene. Srpski narod je prilično ekstravertovan narod.
Carl Gustav Jung, veliki psihijatar, psiholog 20. veka, bio religiozan, protestantski religiozan, pa ne mogu svi biti pravoslavni, pa nemojmo terati upakao sve druge. Svašta slušamo od poluškolovanih Srba. Bog, duh duva gde hoće, jer stoji to u Bibliji. Ljubav sleti kao ptica, to je ona divna pesma u operi Carmen. L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Ljubav je divlja ptica koju niko ne može pripitomiti. Ljubav. Lepo je rekla Zorica, ljubav, ali šta je ljubav? Kao da sve manje znamo šta je ljubav. Ljubav. Pa slušajte sad, ne ja, nego bilo ko drugi od vas, da vam da sad neko da kažete, ajde pola sata govorite o ljubavi. Neko će reći pola sata, pa ne mogu ni 5 minuta. A ja vam kažem da bi ja mogu da govorim više od pola sata, ne samo ja. Samo to, šta je ljubav? Komplikovano krajnje. Jako su Hristove reči duboke jer su jednostavne. E, stići do jednostavnosti i prostote koju imamo u Evanđelju, prostote naravno u onom najljepšem smislu reči, je vrlo teško. To je individuacija, oboženje, duh, proces koji traje celog života. Pa ste dobro to, mladi naročito. Ja od 25 godina imam, ništa nisam uradio, kako je to sve žalosno bilo sa mnom, nema od mene ništa, samoubistva, ne samo kod nas, nego u Evropi. Šta ćemo sa zapadnoevropskom civilizacijom, kojoj ipak pripadamo, dragi moji, a to nemojte sumnjati. Pustimo ovo sad Unija. Unija da, Unija ne, mi pripadamo Evropi, uvek smo i pripadali. Rusija takođe. Rusija je kroz celu svoju istoriju imala slovenofile koji su govorili Rusija je Rusija, a ipak među slovenofilima ruskim od 18. 19. veka do danas bile polovina koja je govorila mi pripadamo Evropi. Druga, Danilevski, čuveni filozof, rekao je ne, Rusija ima specifičan put. Taj specifičan put naslutili su i veliki evropski filozofi, Oswald Spengler, pisao Propast Zapada. To malo patetično zvuči, Propast Zapada, baš ne propada Zapad, tek tako. Propast Zapada, ali govorio da se u idućem veku, 21. može očekivati od Rusa i Slovena nešto novo i bitno, naravno duhovno. A znate šta je još Spengler rekao? Civilizacija i kultura. U starim enciklopedijama to je bilo više manje isto. Već odavno, a Spengler je pisao Propast Zapada pre Drugog svetskog rata, civilizacija, kaže Spengler, što bude se više penjala prema vrhu, kultura će biti sve bliže dnu. Danas imamo sve veći rascep između civilizacije i kulture. Ja imam običaj da kažem, video sam mnogo kulturnih Srba koji su necivilizovani. Bolje da im ne uđete u kuću. I obratno, imate civilizovanu Evropu, sigurno civilizovani, sve manje kulture. Ne znači da je nema. A šta je kultura? Religija, filosofija, umetnost. To je kultura. Nauka je negde između kulture, civilizacije, pustimo sad nauku za sebe, napreduje, neverovatno napreduje nauka, opet zloupotreba svega do čega stignu naučnici i zloupotrebljava se, ali zar nije zloupotrebljena i Hristova reč? Šta bi Hristos rekao da ga bi ponovo došao? Ljudski, suviše ljudski, kaže Nietzsche. Menschlich zu menschlich, veliki Nietzsche, genijalan, traži Boga i završava s Antihristom i ludilom. To nije kazna Božija. A nemojte, molim vas, sa kaznom. Zorica je lepo pomenula kažnjavanje i nagrađivanje u detinjstvu. Vi ste ovde, ne znam, u gimnaziji, valjda u Valjevu zvali nekad Milicu Novković, koja je pisala Porodični bukvar.
jedna divna žena, već u penziji, predavala je književnost u gimnaziji, već je i baka postala. Tri izdanja izašlo, pisao sam je predgovor ili pogovor, valjda za treće izdanje. Ona kaže da se može izbeći ono negativno u vaspitanju što se zove kažnjavanje i nagrađivanje. Ja moram da se uzdržim, dece nemam, to je od svega najvažnije. Kako decu, a roditelji, izvinite što pričam pred roditeljima, roditelji prvo se ne slažu međusobno, ne može, samo Božija milost i onaj princip ja s kojim se rađa dete, svako dete na zemljanoj kugli, zanimljivo, to je valjda genetika. Rađa se dete u siromašnoj porodici, bogatoj, školovanoj, sa različitom jačinom principa ja. To je objašnjenje i za buduće svetitelje i stvaraoce. Opet ono, nikakva porodica, ispadne stvaraoc. Princip ja. U Aziji reinkarnacije, opet ono beskrajno složeno dete. To je potpuno... Naravno da nećemo govoriti o reinkarnacijama, pisao sam baš opširno zašto hrišćanin ne može da veruje u reinkarnacije, ali mili moji, milijarde ljudi u to veruju. Pustimo to, Evropa kad je izgubila Hrista, neke statistike od pre nekoliko godina, ako im je verovati, preko 30% Evropljana veruju u reinkarnaciju. Čak mi jedan profesor psihijatrije u Francuskoj je rekao: pa nemojte toliko biti strogi, imao sam pacijente koji su hteli da se ubiju, bili depresivni, pa negde pročitali, ubedljivo im bilo, azijska učenja o reinkarnacijama, koja traju dugo u Indiji, pazite, Indija je 6000 godina najmanje stara, reinkarnacije. Pa rodio si se u nekoj rđavoj zemlji i rđavoj sredini, tako ti treba, ne kažem ja to, tako ti treba, živi malo bolje, pa ćeš u idućem životu. Ali te kaste u Indiji, izvinite što sad pričam o Indiji toliko, te kaste u Indiji imaju dubokog smisla. Indija je zemlja, ponovo vam kažem, najmanje 6000 godina stara, koja nije imala nikakve pobune. Nema revolucije u Indiji. To mi ovde na zapadu stalno smo u buntu. Naravno, Srbi već u buntu, kako ne bi bili u buntu kad su tolike stotine godina bili potlačeni. Kako ne bi bili u buntu, ali ja razlikujem koliko sam u stanju da razlikujem. Jalov bunt od plodnog bunta. Ne mislim da je svaki bunt loš, ne mislim. Ali kako to razlikovati? Je to opet jedna tema za okrugli sto. Plodan i jalov bunt u srpskom narodu. Bojan Jovanović, naš možda danas sa Žarkom Trebješaninom najbolji etnopsiholog, napisao je knjigu, skoro 200 strana, Prkos i inat u srpskom narodu. Hvali prkos, malo ko i to je padalo mu na pamet. Prkos je potreban, prkos je koristan. Da nije bilo prkosa kroz tursko ropstvo, da bi opstali. Inat ne valja ništa. Najgore moguće što se može zamisliti, to je čovek inadžija. Sad ne kažem Srbin inadžija, naravno da ima inate i kod drugih naroda. Inadžija ništa ne valja. Opet roditelji, baš se ne rađamo sa kao inadžije. Toliko daleko ne idemo. Ako su roditelji jedan samo od njih inadžija, pa se još i sa ženom svojom ili žena sa mužem svađa neprekidno godinama, dete će postati takođe i svađalica i inadžija ili će biti vrlo pokorno i uplašeno. Dete od roditelja koji se ne slažu ili biva bundžija ili pokorno dete. Ako je pokorno dete, onda postaje polako jedan deo naroda pokoran, pa će opet neko da se pojavi, da ne kažem ko je već bio, a reći ti ta šta Nemačka, šta Rusija, kako u Nemačkoj da se pojavi diktator? Velika Nemačka, koliko je davala genijalne ljude kroz vekove, dosta samo pomenuti Getea, Schillera, Beethovena i tako dalje, a Baha, Johann Sebastian Bach,
najveće ime muzike svih vremena, protestant, duboko religiozan. Mediji, evo da završavam polako, imaće još ko nešto kaže, ovo će ti vi pitati, razume se, to uvek volim, taj razgovor. Mediji loši uglavnom, ali moramo razvijati valjda neku kritičku svest u nama samima kada slušamo emisije. Čovek je beskrajno sugestibilno i autosugestibilno biće. Čak se čudim da moji psihijatri i psiholozi nisu o tome više pisali. Naravno što je čovek školovaniji, a nije to samo u školovanju, nego iznutra, prerada unutra, individuacija, pazite, imamo dogmatski, skeptički i kritički stadijum razvoja. Dogmatski nikakve veze nema s dogmatikom pravoslavne crkve, pazite, dobro. Dogmatski u najgorem smislu reči, fanatično dogmatski, to je tako, ne može drugčije biti. Crno ili belo, Bog nam je dao spektar, Bog nam je dao dugu, nemojte crno ili belo. E ako nije ovako kako ja mislim, onda je đavo. Bog, đavo, ništa nema između. Crno, belo, ništa nema između. A ono boje prolećenog cveća na livadi, pa rase ljudske, pa religije različite. Nisam prorok, pa te religije će trajati vjerojatno do kraja sveta i veka. Pa pustimo. Ali Bog nam je dao najsavršeniju religiju sveta, hrišćansku. A u hrišćanstvu pravoslavlje, kao najočuvanije Hristovo jezgro učenja. Da li smo svesni toga? Pošto nikad nisam bio član ni jedne partije, malo bi se stideo da sam bio, ipak mogu da kažem, jer moguće je da su Srbi tako brzo primili da nema Boga. Komesar kaže nema Boga, učitelj u osnovnoj školi, jadan učitelj koji čak tako i ne misli, a neko je tako počeo i da misli, nema Boga, nema Boga. Tako to. 1000 godina pravoslavnog hrišćanstva kod Srba, od Ćirila i Metodija, a naravno od Svetog Save najviše, i sad jedan put nema Boga. Pazimo dobro, moramo raditi na sebi mnogo, crkva ne mogu je opterećivati. Uvek kažem, pravoslavni sveštenik je raspet između porodici i pastve. Da su pravoslavni sveštenici pre Drugog svetskog rata malo više pažnje obraćali na pastvu, prirodno da je na porodicu. Prirodno mu je preča porodica. Ali kako pastva? Neobrazovana pastva. I šta se desilo u Bosni? Valjda 2000 godina to nikad nigde nije bilo. Deca koja su učila veronauku u Bosni uče roditelje da se krste. Dobro, srpski narod ima i mnogo pozitivnih osobina. Na njima mora počivati budućnost, ali ja ne znam budućnost bez vere. Ne znam budućnost bez religije, ne znam budućnost bez naše pravoslavne vere, ne znam to kako će izgledati. Mislite da će lakše biti u budućnosti? Neće, to već svi znaju. I deca, i mladi, i stari, da ne možemo očekivati Bog zna šta. Samo od sebe i Boga možemo očekivati. Ta čuvena tranzicija, ne volim strane reči, to se kaže prelazni period. Nemojte upotrebljavati strane reči. Kako se upijaju tako brzo strane reči u Srbe? 1000 godina postojanja Srba, pre Nemanje smo imali državu svoju. Kako je komunizam uspeo tako brzo da od ljude napravi? Kakav apsurd. Ne treba vam ni religija, ni nacija. Pa to je najdublje hrišćanstvo. Marksizam je najveća jeres posle gnosticizma u toku 2000 godina. To je hrišćanstvo, mili moji. Marksizam je hrišćanstvo, okrenuto na glavu. Jednakost, pravda, sloboda, ginuli su, stotine hiljada su ginuli za tu ideju. Mladi naročito. Moramo to poštovati, pre Drugog svetskog rata, pa i u partizanima donekle, već posle Drugog rata to je počelo naglo da opada i ljudi su iz koristi postajali takozvani marksisti ili takozvani članovi partije i tu nema osude.
nema osude. Troje dece, žena ne radi, onaj tamo šef kaže, ba uđi u partiju. Partiji je bilo važan broj, a ne kvalitet. Ne treba nam kvantitet nigde, ni u crkvi nam ne treba kvantitet. Svi sveštenici vole punu crkvu, treba nam kvalitet. Razlikujem pobožnog od religioznog. I pisao sam o tome. Koja je razlika? Pobožni Srbi su naravno sačuvali Srbiju za vreme Turaka. Pobožni ljudi su bili, išli kilometrima po snegu da se ispovede i pričeste u neki najbliži, a to je bio najdalji manastir za vreme Turaka. To je zabeleženo. Pobožno je bilo dovoljno do dolaska takozvanih marksista i komunista. A šta znači pobožan? Slavi slavu, pojma nema komu je Sveti Dimitrije, Sveti Đorđe. Važno da se skupe gosti, napije i nahrani, i napije i dogome, svašta bude i na slavama, i po selima, i u gradovima. Bar malo da se prisete toga dana i na duhovan način. Slave slavu, odu po nekoliko puta godišnje u crkvu, tako je bilo i pre Drugog svetskog rata. Ljudi su bili pobožni. A religiozan, šta je religiozan? Religiozan čovek zna zašto je pravoslavan hrišćanin. Kad ga neko pita šta si pravoslavan hrišćanin, Srbin, zašto si pravoslavan hrišćanin? Ne može više samo na pobožnosti da se ostane. Iskušenja, nisam prorok, bit će daleko veća nego što nam je komunizam doneo. Komunizmu možemo čak da zahvalimo, da vidimo koliko nismo religiozni. Naravno, hrišćanstvo nije ušlo ni u druge narode, nemojmo se zavaravati. Veliki ruski religiozni filozof Maksim Tarejev, umro 1934. godine. Znate šta kaže? Nikad nije bilo hrišćanskih naroda, nacija, čak ni porodica. Samo su pojedinci hrišćani. Kad sam to pročitao pre 20 i više godina, nešto mi je svanulo. Ne vredi, moramo užasno mnogo raditi da vas ne uplašim. Užasno mnogo raditi na sebi. Jedan od najvećih filozofa, Danac, Danska, samo da imala toga, Serena Kjerkegora, znate šta kaže? Umro je 1855. godine, Seren Kjerkegor, prevođen kod nas, jedan od najvećih filozofa Evrope. Ređe je hrišćanin od genija. Postojao je samo jedan hrišćanin kroz celu istoriju, to je bio Isus Hristos. Dobro, malo prejako, jel da? Ali hrišćanstvo traje 2000 godina, dragi moji. Jel nam je to dovoljno? Pa bilo proroka i u vreme Isusa Hrista. Bilo proroka, činili čuda, imamo dokaze, ima imena, činili čuda u vreme Hrista. Očekivao se Mesija. Jevreji i sada očekuju Mesiju, čekaju i druge religije Mesiju. Budisti poslednjeg bodhisatvu, to će biti Mesija. Vidite, uvek svi narodi sveta, sve religije čekaju nekoga, e sad to je velika razlika, nekoga koji će doneti pravdu na zemlji. Hristos nikad nije obećavao nikakvu pravdu na zemlji, niti o narodima govorio. A apostol Pavle kaže, nema tu više Grka, ni Rimljana, ni Jevrejna, ni muško, ni žensko, ni roba, ni gospodara. Svi ste jedno u Hristu, za sva vremena. Čitajte uvek iznova poslanice apostola Pavla, nikad dosta. Nema tu više Jevrejna, ni Grka. Muško, ni žensko, aha. Polako počinje i tu. Čuda će biti u 21. veku. Odnos muškarca i žene, da bome. Ništa, neću da kritikujem moje drage